realisti za to. Znači, humor za ovo vreme, 2009, toko da nije. 85% ne razume taj humor, tako da... Kako je tebi kad živi sad u 2017, to je koliko 8 godina ispred našeg vremena? Ne živim sam, ima 15% ljudi koji znaju šta, ako ti ukine vize, da ćeš isto da živiš, koji znaju, znaš, da je u stvari život nešto drugo, a ne... što 85% ljudi misle, jer 85% ljudi misle Balkan, kriza, sutra bit će bolje, i tako generacije žive sa tim, a nas 15% gledaju da je, nema krize, kako recesije, treba uživati u životu i jesti, piti, mijenjati žene, i to ti je život, za to si rađen, nisi. Dobra, kako će naša zemlja biti za tih 8 godina, 2017. Šta mi 85% možemo da očekujemo u našem životu? Pa ti si ovih 15, što razumeš moje emisije. Dobro, ali za gledaoce idemo. Ovi što ne razumeju, šta ih to očekuje? Što ne razumeju, pa očekuje ih ista situacija, znači ista nove obećanja i iste nove bolesti. Evo da nas kao našli svinjski grip u Beogradu, znaš. Ja sam rekao ide veparski pa konjski grip. Do 2007. Izmišljaće to novo, znači stalno će biti nešto će da izmišljaju, da zaluđuju ljudi, znaš. Ja bih znači, baš voleo, ako može država da plati nekih 10 aviona, da odem sa jednom 1000 ljudi, razumeš, građana, i da nađemo gde je ta CIA, gde je ta Bela kuća, gde je taj Brisel, gde je ta Evropska unija. Da li je to slika na kompjuteru ili je stvarno zgrada? Da, ti si rekao da Bela kuća ne postoji, tako je. Stojim za to i ljudi su masovno pitali. A predsednik Amerike Obama, gde je on sada? Ako nije u Bele kući? Niko ne zna. Kako ti možda vidiš Obamu preko TV, ali niko iz Srbije ga nije vidio ovako, ne znam, možda ga tada... Bio Biden? On je bio, ne, za Bidena on postoji, nisam rekao, ja sam, znam šta sam rekao, za Belog, Biden postoji, on je bio, videli su ga ovi ministri. Postoji Biden, postoji Obama. E pa pitanje. A možda su to sve vanzemaljci onda? Pa moguće. A zato si ti još, ovo prvo su zeleno, da bi bio sličan? Moguće, znaš, malo je ono... Jako čudna stvar da gde je rasizam najveći u Americi bude crni predsednik. I ne znam, ja mislim da je on zatvoren u nekom zatvoru i on tu da intervjue, stave tu u Photoshopu ljude kao drži mitinge. A negde si rekao kod nekih mojih kolega na televiziji kako čitati ovu knjigu, kako je najbolje čitati? Da li sam, da li u društvu, da li... Ispalo ti. Najbolje je to sam čitati, znaš. Čim ustaneš i pre spavanja, najbolje je to čitati i najbolje je pročitati 2 do 3 puta da bi se razumela. Teško je iz prvog da se razume i videći se skrivene poruke i promenići se život osobi koja je pročitala tu knjigu. Sad ja najviše volim da čitam u toaletu, kao i... U toaletu samo novine, zato što novine onako gase se same. Ako si primetio, pošto ja živim, dosta mi ljudi kaže da živim u vremenu. Nek bude kao da većina ljudi žive van vremena. Novine daju, na primjer, mene kad zovu na neki intervju, videte na TV i oni daju to u novinama. Oni prate televiziju i novine se polako gasiti. Najveći tiraž ima novosti 180.000, što je nekad imala 2 miliona, tako da polako se novine gasi i to treba čitati u WC-u. Pogotovo stare novine, ali ne gledaš datum. Ti čitaš i vidjet ćeš da isto. Vidjet ćeš da je prvi Manchester, da je drugi Arsenal i pre 5 godina, vidjet ćeš Liverpool, znaš, ako gledaš rezultate. To je povezano s onom pričom da vremena nema, vreme ne postoji. Pa nema, znaš, nema, to je pitanje, znaš, ja bih baš volao da odem da to vidim, znaš, da li te snimke premijer lige, da li oni nama puštaju, mi ne...